E, kao što sam najavio, tu su moji gosti, tu su na jednom zajedničkom zadatku da unaprede i daju svoj doprinos da ta romska kultura dobije na značaju. I to je jedna velika misija. To su one sjajne priče, sjajni običaji koji se tiču i velikih praznika, ali koji se tiču i kulinarstva, i garderobe, i mnogo čega. A sada lica koja znate i ne znate. Neša Said, tu legendu koga ne zna, zna ga čitava Srbije i beli svet, Neša Said je moj gost, ali tu je i Abidžit Roy. Abidžit Roy je Indijec, je li tako? Da. Indijec koji govori odlično srpski. Dobro. Više niški nego srpski. Više niški, a nišli je, jel tako, može se kaže. Pa može. Radio je u elektronskoj industriji, ali koliko ja znam, i imao je prodavnicu indijski garderobe, jel tako? Da. Indijski restoran i mnogo iskustva i mnogo znanja. I ko je došao na ideju da vas dvojica sarađujete? Mi se znamo odavno, znamo se, ja sam njegov fan i slušam njegovu muziku i tako upoznali smo se i onda idemo zajedno. Koliko ste vi, Roy, ovde u Nišu dugo? Ja sam 50 godina samo. 50, a kako ste došli u Niš? Ja sam došao, tad bilo razmena studenta za vreme Titova. SFRJ je bio da studiram ovde. I onda studirao sam i onda nas tako oženio sam se, deco imam i porodica. I ne pada vam na pamet da se vratite za Indiju. Eli imate rođake ili održavate neke kontakte sa Indijom? Prosečno godišnjom jednom idem za Indiju, ali sad zbog Covid-a stao sam, ali idem. Idem često u kontakt. Kako vama kao Indijcu se čini ono kad kažu ljudi, kaže, ko nije posetio Indiju, taj nije upoznao svet? Evo, bude milo oko srca ova. Pa jeste. Zašto Indija je toliko čudesna? Čak čudesnija od Kine, od čitavog sveta. Jeste, jer Indija ima veliku razliku. Ima mnogo bogati i mnogo siromašni. To je razlika socijalno. Ovako istorijsku ima, znate, Taj Mahal i tako dalje. Interesantna zemlja. Ima puno stvari, puno običaja, puno stvari da se nauči. Taj Mahal je nastao, kaže, čiste ljubavi. Da, jeste. I to je dalje najlepša građevina, džamija. Da, to je, nije džamija, to je kao grob dođe, ali me je napravio kralj Sađaha za njegovu ženu Mumtaza. E da, a dobro, i religiozne različitosti u Indiji, to je nešto, i po tome Indija posebna. Jeste, Indija ima puno religiju, a sekularna zemlja. Jeste sekularna, to je. I poštujemo, evo, skoro bio predsednik, bio musliman, pa onda bio Siki, pa znate, Hindu i tako dalje, sve. Dobro, sada drvlje i kamenje na Indiju. Kažu, najveći rast novozaraženih od COVID-a je u Indiji upravo zbog verskih običaja u dolini Ganga. To ste čuli, ali preživećemo i taj COVID i sve to. Pa to, nadamo se. Nešto, kada mi ovako dovedeš gosta, onda bi ja samo sa njim. Ali ti, ne može bez tebe, ti si legend i neće da zameriš ovaj što malo više Roju pruža šansu za razgovor, mada ćemo mi tek da se družimo. Uvek nešto novo kod tebe. Sad si odlučio da unaprediš sve to i ono što zna Roj, da to nekako proširimo na Nišli. Šta se radilo ova dva dana kod tebe u tvom raju, pored Nišove? Ja prvo moram da se zahvalim tebi i tvojoj televiziji. Ja sam najsretniji kad nešto uradim i taj rad ima neki produkt. Bio bi sad najsretniji da jednu stepenicu Romi krenu najviše, a to je jedna najbolnija tačka kod Roma, da nam tačno da znamo odakle smo. Jer nas Indija zvanično nije priznala da smo iz Indije. Egipat koji se izjašnjava da smo došli iz Egipta nije priznao. Ja pokušavam samo da krenemo malo i sa Rojem sam se dogovorio, pošto smo prijatelji, a imam sad vremena, još ne sviram, još ne radim i znaš koliko se bavim humanitarnim radom. Da, Frost je ove godine napravio čudo i na pravi način si iskoristio onu muzičku pauzu. Naravno, ja mislim da se radi Amerikana, svirke, ne? Pa nema svirke. Nema svirke. Nema svirke. Ej, ali toliko nešto, toliko. Ajde da kažem, ja sam jutros pričao o tome koliko nama znači, pa i meni kao pojedincu,
ta jutarnja kafa u Nišu, ne svaki dan, ali u tri dana da nas dvojica sedemo, popit ćemo mi kafu i kod tebe i popit ćemo, ali volimo nekako da sedemo u tu baštu, nekako to je lepše. Ja sam juče bio pa sam silne ljude izviđao ovaj, po gradu i bez obzira na kišu se, to jeste neki ritual, to nešto, jeste neki merak bre naš Niški. I ta kafana i sve to vidi, fali. Vidi, ja moram da kažem nešto, ovaj, ja i Roj smo se dogovorili, Roj je sad član Frosa, i on će biti glavna karika u odnosu sa Indijom. Znači, sve što se dešava, jer mi svi kažemo da smo sa Pendžapa gore, sa... Rađistana. Sa Rađistana, tako je. Ovaj, da mi to unapredimo i da stvarno krenemo, ja ću jedno bolno pitanje koje ljudi ne znaju, ja moram da spotaknem, da mi uopšte u Evropi ne znam da li smo izneli više od 2 ili 3 puta problem baš toga identiteta Roma. Znači, ti ljudi koji nas predstavljaju, mislim da su samo neki manekeni koji ode da vide New Delhi i turistički da ga obiđu, potpišu tamo nešto, ne znaju ni sami, a imamo toliko organizacija i toliko smo razluđeni da imamo čak i nezvanične predsednike svetske organizacije Roma, pa imamo zastupnike ima koji, otvoreno kažem sad, samo gledaju interes. Moram samo još da navedem nešto, pošto ja sam ispunjen čovek, imam sve što mi treba i sve što mi je višak, ja to delim ne samo Romima, nego svima. Da glavno pitanje mora da se reši. Pokušaću da napravimo jedno telo i da se zvanično traži od Evrope, ja ne mogu da pričam za druge kontinente, da se zvanično traže direktni susreti sa predstavnicima iz Indije, da se jednom to reši. Znate, mi smo skitački narod i lojalni smo svakoj svojoj zemlji. Da ne pričam da je moj deda bio u Gvozdenom puku u Prvom svetskom ratu. Da je cela moja familija bila u Drugom svetskom ratu učesnik, aktivni učesnik. Otac mi ima orden. Moj deda je bio po ocu prvi gradonačelnik Prokuplja. Znači, jedna familija koja je buntovnički radila i dokazivala sebe kroz Srbiju i kroz Jugoslaviju. Znači, mi ako uspemo sad preko Roja da napravimo taj korak, da direktno, znači, direktno se izjasnimo šta mi tražimo. Dete, ako ne zaplače, nećete da ga uzmete u ruke. Mi non stop pričamo o nekim stvarima, a ništa nismo preduzeli. I tvrdim vam, svi koji su to probali da su profiteri, ja to uvek pričam. Ja sam u jednoj emisiji, Žiko, rekao kod tebe protiv te socijalne pomoći. I onda sam bio prozvan od najverovatnije korisnika. Ali ti korisnici moraju da znaju nešto. Da od 2000. godine Srbija je dobila 7 milijardi novčane naknade za Rome. 7 milijardi. Pazite. A mi tonemo sve dalje i dalje. Sve dublje i dublje. Ja se pitam, gde su te pare? To je ovo... Kako još da žive cigani, da još... Ja opet kažem cigani, ne Romi. Uvek ko kaže Rom, da znate da je u tome nešto profitira. Toliko organizacije imamo. Toliko. Gde su te pare? Zašto nisu došle te pare kod tih ljudi koji sada primaju socijalnu pomoć?
da im ponude da rade bilo šta. Romi su radni narod, da vam kažem. Jeste, jeste, tu nema. Zašto, zašto da mi sad, ja s ponosom kažem da sam Ciganin, ali čovek koji je sve stekao sam, nemam ni jedan projekat do sad. Sve sam vadio iz mog džepa, sad mi se ljudi sami javljaju da pomažu. Evo sad spremamo, imali smo, ja sam imao COVID, Vesna iz Anđele je imala COVID, pa smo imali pauzu. Sad se spremamo opet, znači od novorođenčad krećemo da ih, da im pomognemo. I sa Rojem smo tu, dakle, da radimo za više ciljeve, ali istovremeno da razvijemo kulturu i na domaćem terenu. Tako je. E, tako. Zašto sam ja uzeo da to bude sad baš ispred Uskrsa i ispred Đurđevdana? Baš zbog toga da suočimo naše običaje sad koje smo stekli ovde sa običajima Indijaca. U tome mi je sad pomogao mnogo, mnogo Roj. Objasnio mi mnoge stvari koje ja nisam znao. Naše zajedničke tačke su, znači, ta kultura bitisanja u specifičnim stvarima gde su Cigani ili Romi ovde poznati. To su, znači, kovači, berberi, užari. Isto to što i oni dan danas rade. On će to malo kasnije da vam objasne kako oni tamo rade. Tako smo mi ovde radili nekada. I samo da se vratim. Ja se svima izvinjavam. Ja nemam ništa protiv socijalne pomoći. Ali vama je dužno da daju to što vam sleduje. Ne može neko da pravi palate i da pravi na leđa vas koji sad primate socijalnu pomoć. Roj, ajmo da govorimo o tim različitostima što reče Neša Saita i sličnostima. Sličnost ovako imamo, ako pogledamo jezik, dosta reći su iz hindu jezika, iz sanskrita čak imaju. Je li tako? Da, romski jezik. Običaje, na primjer, ono što ste rekli, oni su vredni. U Indiji ima puno, sad ne mogu da kažem da su oni Romi ili ne, tako narod postoji, koji su vredni, možda nemaju novac, a na ulicu, na trotaru imaju berberitsku radnju. Upa, to je divne slike, ja to obožavam da gledam. Vični, vredni, kako to šišanje izgleda, kako... Ma sve. Sve živo, te uslužne delatnosti, pa gledam one slike iz New Delhija, kada uši čiste, kada sređuju nokte, kada sređuju frizure, kako to perfektno rade sa jednom flašom vode. Da, jeste. Čudno, vidite na YouTube-u i strašno su gledani. Da, to... Eto, dalje? Dalje onda oni... Mislim, kao brza hrana isto Indije ima. To puno drži te ljudi koji su sve mogućnosti, snalaze se. Kao što je ovdje Romi, snalaze se oni. To mogućnosti imaju, onda putuju. U Indiji nema ko ne voli da putuje. Svi voli da kozori, bilo gde samo da vidi. Ne mora samo u Indiji da bude, ne mora da ide neko drugo mesto van Indije. Tako te sličnosti imaju, onda... Što kaže, temperamentni su mi, i tako si i Romi, snalaze se. Snalažnosti kod nas ima mnogo, od nečega oni počeli da pravi biznes. I, hvala Bogu, zna se, Indusi su dobri trgovici. To i ovdje se vidite, Romi, kad prodaje vam, on to vas ubedi da kupujete. Jeste, jeste, to jeste. Da. To je veština i to ima svoje čari. Nažalost, u posljednje vreme ovaj brzi način života nas otuđio od toga. Ja sam imao priliku da uživam u tom pazarenju Kapali Čarši u Istanbulu i tu se zadržao taj mentalitet cenkanja. Kod nas manje više te ljude znam i na pijaci, znamo se i nestalo je cenkanje. Cenkanje ne sme ni u kom slučaju da znači ponižavanje, ni podaštavanje ni jedne ni druge strane, već jedan ritual i pravo cenkanje. Ima toga u Indiji. A kad ste pomenuli te ulične prodavce, ja obožavam da gledam na YouTube-u ono u Pakistanu kako prave sokove od leda, kako razbiju led, kako čiste voće i u Bombaju ima. Ima. Snimaju. To su fantastični snimci i stvarno nema čoveka koji ne poželi da bude, da vidi sve to. A takođe ono o vozovima mi pričajte. Vozovi su kultno prevozno sredstvo u Indiji, je li tako? Dobro, sad i avioni su počeli lobađetni, ali vozovi, sad vozovi imaju kod nas Intercity koji su tačno možda doterujete sacani. Ma stvarno? Da. I čiste krana vana.
luksuzna. A putnici na vagonima? Molim? A putnici na vagonima? Putnici imaju sve komfort, kao da ste avionu. A nema ono... Ima i to. Ima i to. Ima i to, ali kad postoje, ne postoje samo to loše, nego postoje kvalitetno i ekspertno. Ima putnički koji su lokalni vozovi, što bi rekli, staje na svaki bandero, što bi rekli. I tamo su preopterećeni. I na krovu, i vise, i tako dalje. I nisu oni klima, air condition nemaju, pa onda sve prozori, vrata, sve otvoreni, čak i vise, ako ima mjesto unutra za luftiranje. Jeste, te su lokalne vozove preopterećene, ali ovdje puno lokalne televizije su pokazali iz Bangladeša snimka kao da su to u Indiji. Koji su na lokomotivu... Upravo to sam mislim. Znači, to nije iz... Bangladeš, inače, poštovani gledalci, najgušće naseljena zemlja na planeti. Najgušće. Dakle, tu je koncentracija, ja ne znam, po kvadratnom metru i po nekoliko hiljada ljudi. Što je najveća, najveća... I to je jedna mnogoljudna zemlja također. Da, da, gušće naseljena. I to te snimke, već i to koje ovdje se pokaže... Znači, to je Bangladeš. I sad, Roj... Ima tu još nečeg. Kažu, Indice krasi smirenost, staloženost, mudrost. Jeste, ima to. Naprimjer, vidite, mi smo jedno najveće, najnaprednije za IT. I onda, to znači za tehnologiju, za kompjutere. Onda... Imate satelit također. Satelit. Imaju čak i druge zemlje, daju nama mi da pustimo u satelitu tamo u Napolju, mislim, u Spesu. I... Šta još da kažem? Da, kažemo ona mudrost tradicionalna, kažu i kineska istočnjačka mudrost, promišljanje. Kažemo, postoji temperament, ali postoji ono način miroljubivog rešavanja problema. Da. To vas od Gandija pa nadalje prati, da ste mudri, smire narod, ne ratoborni narod i tako dalje. Mada s Pakistanom znamo već kako stoje stvari. Pa, dobro. Upoznati smo i tako dalje. Dobro, to je to. Taj problem. Oko Kašmira, to pitanje kada će se rešiti. Ne znam, to Englezi su napravili taj problem, ne znam šta će da bude. Ali samo da vam kažem nešto, puno ljudi ne znaju. Jeste, kao imamo konflikt među Indusi i Muslimani. Ali Indija kad bila, Indija bez Pakistana i Bangladeša i tako, da su Muslimani i Hindusi su bili kao braća. Evo, moj otac tako priča, kaže, kod mene postajalo zakon u našoj kući. To nepismeno zakon postoje svugde, još uvek. Da kod Hindua nikad se ne kuva svinjsko meso. I tako i kod muslimana nikad se ne kuva goveđe meso koje mi Hindusi ne jedemo. Jer to kaže, ako moj brat, moj drugar, musliman, dođe kod mene na ručak, ja da mu dajem svinjsko meso, ja ga vređam. I tako i musliman. To je nepisano zakon, ako smo u konfliktu, ali to mi poštujemo. A za mudrost, mi volimo sve mirnim putem da bude, naprimjer, znate šta je meditacija, joga i tako dalje. To mi u školu smo imali. Upravo to, joga. Da, meditaciju smo imali, jogu smo imali. To je bilo ujutrnju molitva, onda postoje meditacija 10 minuta, 5 minuta, koliko puta. To se malo u Indiji, to se od početka pokušava da se vežba. Odnaleno što se kaže. Da. Šta kaže Neša? Zanimljivo. Također, ima još nekih osobina koje su emocija, prenaglašena emocija. Nekada davno... Baš sam o tome želio da pričam. Indijski filmov itd. Ajde, reci Neša. Baš sam o tome teo da pričam. Upoređenje ovih dva dana, kako se, ja i Roj se godinama znamo, upoređivali smo baš onako pionirski, znači krenuli od nule. Krenuli smo baš prvo do emocija. Mi spadamo možda u najemotivnije narode u svetu. I nas u stvari u životu vode emocije. Mi idemo, pošto smo skitački narod, zbog tih emocija menjamo stalno mesta. Misleći da će negde još bolje da nas prime. Da možemo da im pokažemo da mi nikome ne smetamo. Mi smo jedini narod na svetu koji nikad nije ratovao. Mi nemamo pekmeza na glavi, ali smo lojalni svakoj državi kojoj živimo. Nikada nije ratovao, tačno. A vas nam bili žrtve ratova? Što je meni bitno, mi imamo toliko sličnosti. Romska muzika, potpisujem, vodi korene od indijske muzike.
Nadogradnju smo dobili na prostoru gde smo živeli. Pa tako nismo... Tako imamo romsku cigansku muziku iz Rusije, koja je posebna i koja se razlikuje od, hajde kažemo, romske muzike na jugu Srbije. Vranje i Niške razlikuju. Niške romanse romske razlikuju se od vranjanskih pesama, koje imaju više prenagašen čoček u biti svoje. Sad ću nešto da ti kažem, mnogi će da se naljute. Romi su ti koji čuvaju muziku tih država. Pa imaš u Španiji... Španija, da. To je romska muzika. Pa imaš u Rusiji, kao nacionalnu muziku, pazite, kao nacionalnu muziku, rusku cigarsku. A da ne pričam za Mađarsku. Znači, te države su dobile... Ajde Rumuniju da pomenem. Kako ne? Ja rusko cimbalo obožavam da ga čujem. Te države su dobili identitet po ciganima koji su u toj zemlji čuvali možda početak muzike, ali su se samo nagradili. Evo, lepo rekao smo, Španija, Mađarska, Francuska, koje ko... Irska, pazi. Aj, za Irsku ne znam. Pa ja znam. Ja znam. Ja se bavim 46 godina muzikom. Škotska. Mi smo nagrađeni. Pa mi sad čuvamo muziku u Srbiji. U ciganskoj muzici nema turbo folka i Zvezde Granda. Ja se stvarno izvinjavam. Mi čuvamo sad, ajde idemo Rado i Šljivu Ranku. Mi čuvamo, mi cigani. Mi cigani smo sačuvali u vreme komunizma Đurđevdan kao slavu i Srpsku Novu godinu. Kroz Vasilicu i da, i kroz Đurđe, tako. Iste običaje imamo. Mi sad nemamo ništa, nikakve iste običaje kao što imaju... Naši koreni, naši koreni. E, o tome smo pričali dva dana. Ja sam gledao Roja kako sprema hranu. Tačno znam kako je moja majka spremala, kako su moji stariji. Samo što nemamo te začine. Znači, mi nemamo te mogućnosti za te začine. Način spremanja je isti. A začin je začin. Nemam. Znači, mi to nemamo. Jao, ljudi moji, evo, već je nešto skoro 9:10. Bože zdravlje da se mi oko Đurđevdana, to su se već dogovorili. Uostalom, mi smo prijatelji pa ćemo lako da se dogovorimo. Posebno mi je drago zbog Roja. Zakazujem sledeći sastanak na otvorenom gde nećemo da imamo vremensko ograničenje, gde ćemo moći nešto kao da radimo. Hvala ti. Kao tebe na tvom imanju je ono... Uvek zanimljiv, uvek se svašta nešto dešava. A nastavite da radite, to mi se sviđa. Evo, ja ću 30 sekundi. I to je velikog značaja, može? Hvala ti što u tvojoj emisiji ja mogu da kažem sve. Prvo, ja sam mnogo lojalan... Taj status treba se zasluži, Nešo. Pre svega Radom. A ti si ga zaslužio. Mnogo sam lojalan svakoj vlasti koja dođe. Nikad nisam bio ni jednoj u partiji i nikad niko nije mogao da me kupi i neće da me kupi. Ali ti hvala što ja mogu da iznesem te probleme. Naši romski mediji su režimski, odmah ću da vam kažem. Režimski. Ja nemam ništa protiv. Ali dajte samo istinu. Hoćemo istinu, je li tako? Ja, Nešo, veliki je to problem. Otvaramo problem medija. Vidiš, postoji nešto za što se ja čitavog života borio, a to je uvažavanje nekog drugog mišljenja. Mislim da u Srbiji ne postoji dovoljno razumevanja. Mi... to sam jutro isto i svakog dana pričao, mi u nekom ko možda drugačije misli, ko ima drugačije mišljenje o nekom, vidimo neprijatelja. Takođe, mediji su ušli u službu političkih partija, svoje političke neistomišljenike, suparnike dehumanizuju, blate, satanizuju, to već da nazovemo kako, i to nema kraja. I mi smo, bojim se, ulazimo u jednu opasnu krajnost, a za zdrav demokratski razvoj jeste potrebno uvažavanje. Hajde da se cenimo po različitostima. Hajde, kao što sada, uživam dok vas slušam u svemu tome i želim da budem svedok i da provam te začine to. Hajmo da kažemo da, Neša Saite ima pravo da drugačije politički misli od mene, ja i on smo prijatelji. Najmanje što mogu da učinim za njega je da uvažavam njegovo mišljenje. Isto je to pitanje nacije i pitanje istine na Balkanu. Istina je postala na Balkanu filozofsko pitanje. Ajmo za početak da kažemo da uvažavamo pravo svakog naroda, bilo da je reč o Bošnjacima ili Hrvatima, da imaju svoju istinu, ali tražimo njih da
uvaže i naše pravo da mi imamo našu istinu o građanskom ratu, recimo, u Srbiji. Neka to bude početak za hiljadu drugih stvari koje mogu da nas povezuju. Dakle, to jesu različitosti i nikad neće biti drugačiji. Svako od ovih naroda gledaće drugačije. Ali, ajmo, najmanje što možemo da učinimo, to je to. Da, nekako gradimo te mostove. Malo smo ga isfilozofirali, ali tako, došlo mu. Roj, hvala puno. Biće prilike da se vidimo i ja želim da napravim reportaž o tebi, gde ćemo zajedno sa Nešom, razume se, eto, nećemo neki slobodan termin, neki, idem sad druga polovina, Maja bit ću na odmoru, pa ću to vreme da iskoristim za tu priču. Hvala vam, dobri ljudi, hvala vama što ste nas gledali, trudili smo se da ne budemo dosadni, da budemo aktuelni, da pratimo sve niške vesti. Sutra, novi sastanak ovde, tačno u 7:00. Prijetan dan i svako dobro.